Gledate podcast Šta je meni Kosovo? Gost ove epizode je Bekim Bljaka iz Fonda za humanitarno pravo. Bekime, hvala vam na izdvojenom vremenu. I vi se bavite ne jednom od, nego najosetljivijom temom koja je za sva društva na Zapadnom Balkanu zapravo osetljiva. Kako ste uopšte ušli u to polje tranzicione pravde ili da prevedemo bavljenja žrtvama rata? Kako ste uopšte ušli i počeli da se bavite tom temom? Zapravo to je dugačka priča. Ja sam studirao sasvim nešto drugo. Studirao sam organizacione nauke u Beogradskom univerzitetu i uopšte me nije zanimala ni politika, niti ljudska prava. Potpuno sam bio u nekom drugom svetu, čak i onih godina pre rat na Kosovu. Naravno, znao sam šta se dešava, ali nisam se aktivno bavio time. Međutim, kad je počelo NATO bombardovanje, ja sam zatečen u Beogradu sa mojim cimerima, albanskim studentima i u maju, 13. maja 1999. godine smo uhapšeni od strane. U to vreme zapravo je bila DB, državna bezbednost. I iznenada sam se našao u potpuno nekoj suludoj situaciji, u pritvoru dugo, onda u zatvoru, bio proces i tako dalje. Koliko dugo ste? Zapravo, ja sam skoro 1.5 godina bio u zatvoru. Mi smo bili optuženi za pripremu dela terorizma, nešto što nema blage veze. Mislim, mi smo bili studenti. I međutim, u tom periodu, pošto nisam imao kontakt ni sa porodicom, porodica nije mogla ni da angažuje advokata za mene. Fond za humanitarno pravo nama je pomogao jako. Obezbedili su advokate, posetili su zatvoru i tako dalje. I mislim, to je bila jedina ruka pružena, apsolutno. I nakon što sam izašao iz zatvora, nakon nekoliko možda nedelja nakon pada Miloševića, oslobođen sam i onda kad sam došao u Prištini, čuo sam u radio da je osnivačica i direktorka tadašnja Fonda za humanitarno pravo, gospođa Nataša Kandić, je u Prištini. Dala je neki intervju za radio u to vreme Kosovo, ne znam. I onda sam našao njenu kancelariju i hteo sam da joj se zahvalim za sve što je učinila za mene i moje drugove. I nakon dugog razgovora s njom pri odlasku, ona me pitala šta ću sad da radim. Ja sam rekao, nemam pojma, ne znam. I pitala me, pa da li bi ti radio za Fond za humanitarno pravo? Nisam znao ni šta bi radio i da li je to volonterski rad ili uopšte samo sam rekao da, pristao sam. I tako sam ja počeo da se bavim ljudskim pravima i tradicionalnom pravdom. U principu vi ste saznali za koncept ljudskih prava onoga trenutka kada su vaša zapravo prava bila ugrožena, je li tako? Upravo tako. Znači, nikada ne možeš da se postaviš u nečiju kožu ako ne doživiš sam to. I tek tada sam saznao, nakon tih dugih, teških meseci u zatvoru, šta znači pomoći nekome čija su prava gažena. Kako se sećate tog perioda, kada kažete dugih i teških, ili da li pokušavate da ih zaboravite ili kada ih se setite tog perioda provedenog u zatvoru? Naravno da ne možeš zaboraviti to, ali ja sam uspeo i duboko sam ubeđen upravo zbog toga što sam krenuo da radim u Fondu za humanitarno pravo i to mi je pomoglo dosta da to ostavim iza moja leđa. To je prošlost i ja sam prevazišao, nadam se, uspešno taj period. Znači, nemam posljedica. Mislim, ne znam da li imam neki psihički posljedica, ali nemam posljedica u smislu da sad idem u neki drugi ekstrem. Da postanem nacionalista, da mrzim i tako dalje. Ne.
to nikako i baš sam srećan zbog toga. Onda vi dolazite iz pozicije nekoga, da kažemo žrtve, osobe kojoj je trebala pomoć, dolazite u poziciju osobe koja pokušava da pruži pomoć drugim ljudima koji su na različite načine su prekršena njihova ljudska prava ili su žrtve nekih ratnih dešavanja. Kada počinjete da radite u Fondu za humanitarno pravo, da li se sećate svog prvog susreta i razgovora sa nekim od žrtava i da li možete da podelite sa nama šta je to bilo, šta vam je ostalo i kako uopšte ulazeći u to polje, kažete vi ste pristali, ne znate šta i onda polako shvatate šta u stvari vi radite. Vi ponovo morate da prolazite i razgovarate kroz patnje drugih ljudi koji su, da kažem, doživjeli različite nepravde. Kako to izgleda? Pa baš da se nadovežemo ono što sam rekao malo čas. Da, to je bilo strašno. Sećam se naravno prvog intervjua i to se desilo u jedno selo Poljance kod Srbice, Skenderaj. I onda svaki dan intervjua. I tada sam ja shvatio da zapravo to što sam doživeo ja, da je to ništa u odnosu na to što su doživjeli drugi ljudi koji su izgubili decu, članove porodice, koji su bili predmet nečovečnog postupanja i tako dalje. I to mi je potpuno menjao taj pogled. I da budem iskren, možda je prošlo 10 godina, a da ja nisam uopšte pričao o mom ličnom iskustvu tokom rata. Jer mi je bilo jednostavno, loše sam se osjećao da pričam o tome, a znajući da desetine hiljade ljudi su prošli kroz pakao i doživjeli su strašne stvari i ožiljci su tu. Ja za sebe smatram da nemam ožiljaka, ali ljudi koji su izgubili članove porodice, naravno da imaju. Da li biste podelili vaše sećanje na koji je to intervju koji vam je možda ili prvi ili najteže je bilo uraditi ga zbog težine i onoga što je doživjela ta žrtva? Svaki intervju je jako težak. Mislim, to su potresne ljudske priče. Ali evo da izdvojim, recimo, sećam se da sam ja razgovarao sa jednom ženom koja je izgubila sina. Tada se vodio kao nestao sin i dao mi je sve podatke o njemu, ali ona se nadala, ona ne da se nadala, nego verovala da je njen sin negde se drži u nekom zatvoru i da će pre ili kasnije da će se vratiti. Ona je bila ubeđena da je njen sin živ negde. To je deo intervjua, ali posle možda 6-7 mjeseci ja sam na 2 dana bio prisutan na ekshumaciju tela iz masovnih grobnica u Batajnici. Fond za humanitarno pravo u Srbiji mi je obezbedio. Oni su stalno pratili taj proces. Znači, neko je bio na mestu gde su se ekshumirali tela i onda za 2 dana bio sam i ja. I u jedno telo, znači, kako su izvlačili, oni antropolozi i forenzičari prvo video odeću, da li ima neki predmet i tako dalje. I našli su gde se drži novac, kako se... Novčanik. Novčanik i ličnu kartu. I desilo se da sin te žene je pronađen tu. I to je bio težak trenutak za mene. I onda sam imao dilemu, užasnu dilemu, šta da sad ja radim. Da li da se vratim kod žene i da joj kažem ili... To je bila užasno velika moralna dilema kod mene i onda nisam.
nisam jer taj proces identifikacije onda je krenuo i zapravo brzo je ona saznala, javili su joj da je pronađeno telo i posle, ne znam, 6-7 mjeseci je bila primopredaja tela. I da li ste vi nju posle toga ponovo sreli? Nisam mogao jer da sam se sreo, onda bi trebao da joj kažem da sam prisustvovao ekshumaciji. A kada vi razgovarate sa, dakle sami ste rekli, to su teške ljudske sudbine, ljudi naročito koji su izgubili članove porodice, naročito ako su u pitanju deca, zatim ljudi koji su doživjeli ozbiljne torture, da ne pričamo o da kažem, ozbiljnim zločinima počinjenim nad ljudima. Da li je teško pristupiti, oni ipak sa vama treba da podele neke detalje osetljive i dele možda koje ne znaju ni njihovi članovi porodice. Kakav je to pristup? Na koji način zadobiti poverenje ljudi koji su na neki način izgubili poverenje i veru u mnogo toga? I u ljude i uopšte. Kako pridobijete njihovo poverenje? Vrlo je, mislim, naravno da je vrlo teško. Možda bih rekao da prvih godina posle rata je to bilo lakše, a sa prolaskom vremena onda sve teže i teže, jer oni su bili intervjuisani od strane novinara, članova drugih organizacija i tako dalje. I onda oni nisu vidjeli, mislim, šta dobiju od toga. I naravno, svaki put kad bi ispričali oni svoju priču, to je otvaranje njihovih rana. Mi također nismo imali neki trening pre toga, nismo imali obuku. Jednostavno, bilo je važno da se predstavimo i da se osiguramo da oni znaju zbog čega smo kod njih. Treba izbjegavati svaki mogućnost da im ulivaš neku nadu. Tako da mi smo se predstavili, rekli zbog čega smo tu, samo da dobijemo izjavu o okolnostima stradanja njihovog člana porodice ili njihovih članova porodice i da će se to koristiti za pisanje Kosovske knjige pamćenja i da je to to. Znači da nećemo dozvoliti da se zaborave sudbina njihove voljeni. I da budem iskren, ja možda pamtim par slučajeva gdje su ljudi odbili da daju izjavu ili tako. Vrlo su razumljivi, daju sve informacije koje znaju i bilo je puno slučajeva gdje smo ostali u kontaktu, bilo je čak da te čestitaju Bajram, Novu godinu, šta je znam. Ali naučiš se tako da funkcioniš. Ne možeš da odvojiš taj posao i privatan život. Kako se to... Ne može. I mi smo imali ogroman broj istraživača koji bi krenuli da rade na mjesec, dva i onda bi odustali, jer jednostavno nisu mogli da žive s tim. Jeste teško, ali naučiš se da živiš s tim. I to ti postaje onda normalan život i komuniciraš s vremena na vreme sa njima. To je neki postalo za nas koji radimo u Fondu za humanitarno pravo Kosovo kao normalan život. Ja sam razgovarala sa jednom mojom koleginicom, novinarkom, koja također se bavi tim temama i uradila je mnogo priča u vezi sa i ratnim zločinima i dakle sa razgovora sa žrtvama, sa ljudima koji su izgubili članove porodice. Sjećam se da mi je ispričala da joj se desila situacija u kojoj je razgovarala sa dve žene koje su izgubile decu i da je u tom trenutku ona profesionalno sve uradila, sa njima razgovarala sve, imala utisak kao da
ajde uslovno rečeno da kažem da ništa ne osjeća, da ona to samo doživljava kao posao i kaže onda sam izašla i samo su odjednom, kao da su mi noge se prekratile, kao da sam, kasnije je to stiglo. Kada čujete sve te teške sudbine, kada to čoveka stigne? Da li i na koji način se zapravo nosite sa tim? Koji su to načini koji su neki način na koji nađete neki filter, nešto? Na koji način se nosite s tim? Pa iskreno da ti kažem nema filtera. Dešava se da se napuniš emocionalno i onda nekako se isprazniš ili kroz plač ali mislim da nama u fondu je pomoglo dosta, pomogle situacije kada smo dobili njihove zahvale, kad se oni zahvaljuju, kad cene to što radiš, onda je to neka najveća nagrada. Mi smo, naravno mnogo kasnije, negde 2017. godine, smo stvarali jedan dokumentacioni centar Kosova gde organizujemo izložbe i tako dalje, ili kad delimo Kosovsku knjigu pamćenja. Kad dolaze te porodice, ti ljudi koji smo mi intervjuisali, koji su podelili celu njihovu priču s nama i oni se zahvale, onda je to stvarno najveća motivacija da nastavimo dalje. I to se dešava maltene redovno. Imamo mi jednu izložbu o stradaloj deci i kad dolaze, oni s vremena na vreme dolazu ponovo, dovode neke druge njihove prijatelje i to je ono što nas motiviše i što ostavlja manje prostora sa tim emocijama. Recimo, ove godine u avgustu smo podigli jedan spomenik svim nestalima ovde u centru Prištine i zvali smo porodice, pošto u tom spomeniku su gravirana imena svih nestalih. Mi smo zvali porodice da oni dođu svojim rukopisom da pišu imena svojih voljeni koji su nestali. I recimo, jedan čovjek koji bio u godinama, znači otprilike preko 50 godina, uradio to, zahvalio se i onda smo mu uručili knjigu u kome je zapis o nestanku njegovog oca. I on video po prvi put narativ o njegovom ocu i tekle su mu suze i drži knjigu ovako onda i rekao sljedeće. Sad ova knjiga je grob moga oca. Pošto nema njegovog tela, ova knjiga je grob njegovog oca. I ona otprilike zagrli knjigu. I to su ti momenti koji nam daju motiv da idemo dalje i koji nas ubeđuje da radimo pravu stvar. Vi ste i spomenuli, i ja sam htjela da se zadržimo na toj izložbi koja govori o stradanju dece na Kosovu. Roditelji koji su izgubili decu su vama ustupili njihove predmete i ja sam igrom slučaja obišla tu izložbu, videla sam da tu postoji kolevka, ranac, džemper, patike, dakle različiti predmeti. Jako je emotivna jedna izložba jer te stvari, predmeti koji su ostali od te dece koja su ubijena nekako najjače da daju tu emociju i tu težinu rata. Kako su se oni odlučili? Neki predmeti su zapravo jedino što je njima od te dece ostalo, a oni su ih ipak ustupili vama da postavite izložbu. Kako su oni obrazložili to i rekli da, ipak ćemo vama dati taj predmet? Šta je njihova bila motivacija? Šta su vam govorili? To je, ja ne znam, ja stvarno ne mogu da opišem. To je stvarno čudo. Bez obzira na status, na obrazovanje i tako dalje, maltene sve roditelje kojima smo pristupili dali su nam te stvari. Čak u slučajima kad su te bile jedine stvari. Sećam se, bili smo sa koleginicom u Gračanici
kod bračnog para koje je izgubilo 2 dece. Imali su samo 2 dece i njih su izgubili. I mi smo se znali ranije, pošto smo intervjuisali njih i tako dalje. I dočekali su nas u kuću, u njihovu skromnu kuću i sve lepo. I kad smo im objasnili, kažu da za sina nemamo, mi smo dali prsluk. To je bio prsluk kulturno-umetničkog društva. On je igrao folklor. Sin njihov pokojni. Kaže, nemamo, dali smo nekome u Beogradu. Ja rekao, pa dobro, nije problem. I onda su insistirali, ne, hajde stvarajte vi za 10 dana, mi ćemo njih zamoliti da nam pošalju prsluk. I tako je i bilo. I sad je prsluk deo naše postavke. To je nešto fantastično. Ima neki drugi primjer, baš o rancu, kad smo bili u jednom selu kod istoka i žena u poznim godinama drži taj ranac svoje ćerke koja je ubijena. Ona zaplakala i onda ja joj kažem, pa ne moramo mi da uzimamo. I kaže, ne, vi morate da uzimate jer ovdje taj ranac samo ja vidim i staram se o njemu. A tamo u vašoj izložbi će biti puno ljudi koji će vidjeti ranac moje ćerke. I to je fantastično kako oni... Da li na taj način možda oživljavaju sećanje ili kako obično objašnjavaju tu odluku da ipak podele to sa vama i da da bude na uvidu drugim ljudima? U pravu ste, da. Oni ožive njihova sećanja i veruje, što je tačno, da drugi ljudi će saznati o njihovoj deci, o njihovoj sudbini, ali također čini mi se da doživljavaju i kao neki lični čin nekog doprinosa za svoju decu. U prilogu tome, jedan gospodin koji je izgubio svu decu, 5 dece, nam je dao udžbenike, školske udžbenike. I mi imamo te udžbenike u postavci. I u jednom prilikom kasnije je rekao jednoj koleginici da kad je dao te knjige i kad je vidio izložbu, on se osjetio malo lakše jer mu se činilo da ipak je uradio nešto za svoju decu i za pamćenje na njegovu decu. I govorimo o koliko dece ubijene tokom rata? Mi imamo 1000, mislim u našim podacima, 1133 dece koji su ubijeni direktno, znači ili nestali. Ne računajući tu decu koja su stradala zbog rata. Znači nisu ubijena, nego izgubili život zbog rata, nedostatak hrane, loši uslovi koji kada su bili, znači živjeli pod šatorima, po šumama i tako dalje. Ima više takvih slučajeva, ali mi smo tu, ta postavka se odnosi na one koji su ubijeni, znači nasilno. Ono što je, ja kažem, rekla sam na početku da je to najosjetljivija tema, baviti se tranzicionom pravdom, ali također ne samo zbog tog dela posla koji podrazumeva intervjuisanje, svakodnevni kontakt, odnosno svakodnevni kontakt sa vrlo teškim ljudskim sudbinama, ali i deo koji se odnosi na društveno, da tako kažem, neprepoznavanje tog rada ili čak targetiranje ljudi koji zapravo žele da iznesu istinu i činjenice o zločinima koji su se desili, o ubistvima i tome slično. Koliko je i da li su okolnosti, kakve su okolnosti za bavljenje tom temom uz, da tako kažem, iz različitih, jer se nekako prepoznaje kod nas na Balkanu samo ukoliko neko govori o žrtvama svoje strane, odnosno one nacije ili koje pripada, dok se ukoliko govori o zločinima nad drugom stranom, targetira, naziva izdajnikom
a dok je patriotski govoriti samo o žrtvama iz svoje zajednice. Kako vi to vidite i koliko je u stvari teško baviti se u potpunosti do kraja tim poslom na profesionalan način? Upravo tako kao što ste rekli, nažalost u našoj regiji, znači ne samo na Kosovu, nego u svim zemljama bivše Jugoslavije, postoji taj jednostrani narativ o tome što se desilo. I kako prolazi vreme i više se utvrđuje taj jednostrani narativ gde se isključuju žrtve drugi, gde se negiraju ili se prečute zločini počinjeni od pripadnika naše nacije i to naravno utiče i posebno kod mladih ljudi, jer oni nemaju svoje pamćenje šta se desilo tokom sukoba. I stvaraju te svoje narative koji su vrlo, kako se kaže, stigmatizovani, isključuju drugu stranu i tako dalje. I jeste teško jer kad objavljujemo izveštaj, ako se radi o albanskim žrtvama, mi dobijemo sve pohvale ovde, ali kad objavimo izveštaje i narative o nealbanskim žrtvama, onda, pa dobro, u najmanju ruku mi se ignorišemo. Znači, niko to ne objavljuje, čak i vaše kolege uglavnom o tome ne izveštavaju. Čast izuzecima. Službeno niko nas nije targetirao kao izdajnicima i tako dalje, ali naravno u raznim krugovima i tekako jesmo targetirani. Evo, mi hoćemo da balansiramo žrtve, hoćemo da balansiramo odgovornost, što nije tačno i tako dalje. A da li je to moguće u stvari izbalansirati i zašto u stvari smatrate da je važno baviti se ovom temom? Šta te teme znače danas, odnosno šta znače, ajde da tako to formulišem, za prošlost, za sadašnjost, za budućnost? Kako vi to vidite? Pa ovako, mi moramo da naučimo lekcije iz prošlosti. Nažalost, i u prošlosti je bilo zločina i nedela koji su počinjeni od strane nacionalista, svih etničkih zajednica koji su živjeli kasnije u bivšoj Jugoslaviji. I to je bilo i tokom i odmah posle Drugog svjetskog rata. Ali tokom komunističkog režima sve je to postavljeno pod tepih sa nadom da će se to zaboraviti i zbog bratstva i jedinstva mi ne treba pričati o tome. Međutim, ljudi, a izgleda i društva kao kolektivi, ne zaboravljaju prošlost, ali u nedostatku prilike da se debatuje o prošlošću. Onda se stvaraju te prejudices, ne mogu da se setim prave reči, ali stvaraju se ti narativi koji su vrlo jednostrani, gde se drugi vide kao zli, a mi kao žrtve. I ja verujem da ratovi koji su pratili pad bivše Jugoslavije itekako su bili influencirani od prošlošću. Jer svi su vidjeli, evo sad je trenutak da se mi osvetimo šta nam se desilo ranije. I verujemo da, bez obzira koliko je bolan taj proces, suočavanje s prošlošću mora da se odvija radi presekanja, preseći taj ciklus nasilja koji nam dođe svaki pola veka, ponekad češće ili ređe. Znači, da bi došli do faze gde su društva demokratska i gde zavlada mir među njima, neću da kažem pomirenje, ali bar održivi mir, mi moramo da se suočimo sa prošlošću. I zbog toga je vrlo važno i moramo da insistiramo da se to dešava. Inače, ako mi ostavljamo još ponovo da se zaboravi prošlost, u smislu on neće se zaboraviti, ali će biti potpuno, znači ti narativi će biti potpuno suprotstavljeni ako mi negiramo naše zločine, ako mi negiramo tuđe žrtve,
onda neminovno ćemo pre ili kasnije doći ponovo do ciklusa nasilja. Da li je vama i vašim kolegama bilo teško koliko je bilo teško da imate pristup, da tako kažem, drugoj strani, u smislu ako vi kao Albanac razgovarate sa nekim ko je Srbin ili intervjuišete nekog ili obrnuto neko ko je Srbin intervjuiše albanske žrtve, da li je to pravilo probleme u vašem radu i koliko su ljudi bili spremni da tu vrstu poverenja ostvare? Ne, nikako. Nažalost, većina porodica srpskih žrtava, boga mi romski, koji su stradali na Kosovu, ne žive više na Kosovu. Oni su se otišli za Srbiju, pa zbog praktičnih razloga naše kolege iz Fonda za humanitarno pravo u Beogradu su njih intervjuisali, a oni koji se nalaze ovde u raznim mestima, okolina Gnjilane i tako dalje, mi smo njih intervjuisali i apsolutno su nas prihvatili u najboljem mogućem načinu. Čak mislim da je jako važno za njih posebno da ispričaju priču o njihovom stradanju upravo Albancima. Imam utisak da to je važno za njih. Da Albanci dokumentuju njihovo stradanje i da Albanci slušaju njihove priče. Nismo imali nikakvih problema i ostali smo u kontaktu kao sa svim drugim žrtvama i također imamo kontakte i kad radimo na memorializaciju poput izložbe, raznih izložbi koje smo napravili, mi imamo potpunu saradnju sa porodicama srpskih žrtava. Naziv ovog podcasta, ja sam rekla i kad smo dogovarali, je šta je meni Kosovo, zato što pokušavamo nekako da iz različitih perspektiva ljudi koji su na neki način ili vezani za Kosovo ili to uopšte utiče nekako na njihov život, kažu kako oni to vide i trebalo bi da bude zapravo neki lični odnos prema tome. Pa šta je za vas Kosovo? Pa Kosovo je zemlja gde ja pripadam. Mislim, ne vidim sebe nigde drugo. Tu sam rođen, tu sam odrasao, tu sam stvarao društvo, stvarao porodicu, prijatelje i ne vidim da pripadam negde drugo uopšte. I ne mogu da zamislim da živim, da stvaram negde drugo. Naravno da bih želeo da Kosovo bude drugačije, da ne budemo zaglavljeni ovde gde smo. Ja bih volio da ne moram da radim ovaj posao, da je trebalo bude prevaziđeno do sada to suočavanje s prošlošću, ali nije. I zato moram i dalje da dam moj skromni doprinos u ovome, da bi Kosovo napokon postalo otvoreno društvo gde svi imaju ista prava, gde svi doživljavaju Kosovo kao svoju zemlju i doprinose da se život uopšte u Kosovu bude bolji. Ali u prvom redu da bude normalno, gde se ljudi poštuju međusobno i žive zajedno. Bekime, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala na pozivu. Bio je ovo Bekim Bljaka iz Fonda za humanitarno pravo. Govorio je za podcast Šta je meni Kosovo.